Dobro večer, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Komentar. Moje ime je Tina Milanović i večeras u gostima imam jednu damu, Dina Vučinić, član izvršnog odbora Srpske napredne stranke i zamjenik šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini grada Novog Sada. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Kako ste? Odlično, vi? Sjajno. Evo, odmah bih vas pitala na početku, pošto je do izbora, ne znamo da li će biti 24. april ili maj, još uvek se ne zna tako tačan datum. I sad se postavlja često pitanje u javnosti da li su nam ovi izbori neophodni, mislim na republičke, pošto pokrajinski i lokalni su redovni. Jeste, pokrajinski i lokalni izbori su nam redovni, oni nam svakako sledaju, a na glavnom odboru Srpske napredne stranke predsjednik stranke Aleksandar Vučić i premijer Srbije je odlučio da ipak idemo na vanredne parlamentarne izbore. Nekoliko je razloga zašto se Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem odlučila na ovaj potez. Pre svega, uvek je isplativije da imamo sve izbore ako je to moguće u jednom danu, a sa druge strane, svašta se izdešavalo prethodne dve godine na političkoj sceni Srbije. Dosta toga se desilo na unutrašnjem i na spoljašnjem planu, pa čisto da vidimo kako to građani reaguju na politiku Srpske napredne stranke, odnosno vlade Republike Srbije, da li su oni zadovoljni ili nisu, da li idemo dalje u reforme ili ćemo sa reformama stati, da li će oni mandat možda nekom drugom poveriti. A i znate kako, u posljednje vreme se onako politička scena, više bih stavila akcenat na opoziciju, poprilično je siva, ne bavimo se pravim političkim temama, bavimo se aferama i nekim temama koji baš i nisu, rekla bih, pristojne za današnju politiku, tako da nije možda loše da se i na taj način proverimo, da vidimo ko uživa veće poverenje građana. Premijer, kao što smo vidjeli, nema problem da preda mandat upravo u ruke narodu. Jeste. Pa jedan komentar samo na to. Pa mi nemamo problem, niko od nas ko se nalazi na bilo kakvoj funkciji u Srpskoj naprednoj stranci, jednostavno nismo se rodili u foteljama. Da, nismo se rodili u foteljama, mi možemo, tu smo da nas narod, ako treba, svaki dan i proverava. Zašto da ne? Ako ne radimo dobro posao, evo, narod će reći, neće nam više dati mandat, nećemo mi to raditi, radit će neko drugi, ali da ne budemo i lažno skromni, mislim da Srpska napredna stranka trenutno dobro radi svoj posao i vlada Republike Srbije vodi jednu izuzetno odgovornu politiku. O tome ćemo svakako pričati kroz emisiju još šta je to sve urađeno. Pomenuli ste period pre dve godine. Kako to izgleda danas u odnosu na period pre dve godine? Evo da napravimo jednu malu paralelu vremensku. Da. Dosta toga se promenilo, kao što sam već rekla, i na unutrašnjem i na međunarodnom planu. Mislim da je država Srbija trenutno zemlja koju poštuju i njeni susedi i neke druge države u svetu. Puno rada stoji iza vlade Republike Srbije. Mislim da su građani Srbije odlučili da se menjaju i to je najvažnije. Pokušavamo da uspostavimo sistem gde god ima prilike da se sistem uspostavi i to je dobro. Radi se svakodnevno, puno se radi i samo na taj način možemo da očekujemo boljitak i za sebe i za svoje okruženje. Premijer Vučić je sproveo i ekonomske reforme, dakle one su bile u tom trenutku bolne. Čini mi se da ljudi nisu, građani baš nisu u tom trenutku shvatili koliko su one zapravo neophodne, što se pokazalo sada kada su konačno se stvorile atmosfera dobra da se plate poveće i penzije. Jest. Pa šta vi mislite, da li je ljudima sada konačno negde jasno da je to bilo? Jeste, te reforme nisu bile ni malo jednostavne i one su zaista padale teško određenom delu građanstva i mi smo negde i zahvalni što su se građani u neku ruku istrpeli i sačekali su da vide da li su te reforme dobre, da li će nam to doneti neki boljitak. Mislim da atmosfera koja se gradi i otvaranje novih radnih mesta će i dolazak svih investicija koje se očekuju u Srbiji, koje su se desile u Srbiji, da će pokazati građanima da ipak ove dve godine koliko su trajale štednje
da je to bio dobar potez, jer znate kako, mi možemo da kažemo da je povećan domaći bruto društveni proizvod, ali to običnom građaninu ništa ne znači. Zašto? Zato što njega zanima da radi i da živi od svoje plate. Znači, mi ne možemo da pričamo o ciframa i o procentima ukoliko taj čovek dođe kući i nema potrebna sredstva za svoju porodicu. Dakle, ono što je najbitnije je da svako od nas može da radi i da njegova porodica može da živi od sopstvenog rada. U Vojvodini je, nažalost, situacija drugačija. Jeste, kako vi ocenjujete to stanje ovde danas? Imamo dosta drugačiju situaciju u Vojvodini. Kao što i vi znate, u Vojvodini je jedna vlast punih 16 godina. Oni se ne libe što vladaju sa tako malim procentom podrške od strane građanstva. Sa 5% tako ili nešto i manje? Pa 5% ako je to sada i toliko. 5% je bilo na prošlim izborima, vidjet ćemo koliko je taj procenat sada. I oni sebe nazivaju opozicijom, što nije u Vojvodini nikako, ne što nije slučaj, jeste. Pa oni se prikrivaju, često se predstavljaju kao vlast, često kao opozicija, zavisi kako im odgovara u kom momentu, ali u pokrajini se dešava situacija da vlada neko ko je potpuno izgubio legitimitet, ko nema podršku građana. Na čelu Vojvodine je gospodin Bojan Pajtić koji ne dolazi na posao. Sa druge strane imate premijera Republike Srbije koji radi 16 sati dnevno. Znači, to su neke stvari koje se baš ne mogu porediti. I mislim da sada zavisi od tehničkih stvari kada će biti izbori, ali mislim da su izbori preko potrebni u Vojvodini. Dakle, izbori za građane Vojvodine će izuzetno biti bitni. Kad kažete da gospodin Pajtić ne dolazi na posao, vi ste nedavno izjavili u jednoj emisiji da su čak aktivisti Srpske napredne stranke jednom njega tražili. Jeste, nekoliko puta su aktivisti. Da to nije samo priča, to zaista jeste tako. Da, da, da. Nije to bio slučaj, nije bilo samo saopštenje ili da smo mi tako napisali ili izjavili da on ne dolazi na posao. Znači, mi smo zaista sa svojim aktivistima nekoliko puta smo tražili Bojana Pajtića u zgradi vlade. Mislite, da razgovarate sa njima? Da razgovaramo, da primi obične građane. Mislim, barem. I šta ste zatekli, kako izgledalo to? Nikoga nisu zatekli. Dakle, Bojan Pajtić u nekoliko navrata, dakle, nije to samo bilo jednom, nisu ga ljudi tražili jednom, nekoliko puta su već pokušali da nađu premijera na svom radnom mestu i nisu uspeli. I kada ste pitali gde je, šta su vam rekli? Pa, Bojan Pajtić je imao osoblje tamo. Da, osoblje je davalo onako poprilično nelogične odgovore, jer videli ste i sami da premijer Vojvodine se često bavio i određenim poslima koji nisu u njegovoj nadležnosti, tako da često je on boravio u Kosovskoj Mitrovici, iako to nema veze sa Vojvodinom, pa je poprilično neslavno tamo i prošao, ali dobro, možda je bio u kancelariji u Briselu, ko zna. On se čak čudio zašto ga Srpska napredna stranka napada, jer on, kako on kaže, njegovo radno mesto na fakultetu i da to članovi Srpske napredne stranke vrlo dobro, kako kaže, znaju. Da, ali ne verujem da građani i Vojvodine i Srbije Bojana Pajtića znaju kao profesora. Oni, prva asocijacija na Bojana Pajtić je ipak da je on premijer Vojvodine. Sad ćemo malo se vratimo na ovu priču. Kakav je odnos sada republičke vlasti prema lokalnim samoupravama i prema pokrajini? Da li je sada došlo do neke promene? Evo, kad pominjemo već Demokratsku stranku, sećam se da tada je bila jako loša, zapravo nije bilo uopšte saradnje lokalnih samouprava i republike. To su bila potpuno zatvoreni krugovi. Jeste. Drugačija je trenutno situacija. Pre svega mislim da je situacija drugačija u odnosu republičke vlasti i lokalnih samouprava. Vlada Republike Srbije ne pravi razliku između opština koje vodi SNS ili između opština koje vodi Demokratska stranka. Sredstva se uvek ravnomerno raspoređuju. Međutim, takav slučaj ne možemo da vidimo u odnosu pokrajine i prema lokalnim samoupravama. Zašto vam to govorim? Iz prostog razloga što budžet autonomne pokrajine Vojvodine je čitavih 55 milijardi dinara. To je ogroman novac i čak 16 milijardi dinara od te sume se izdvaja za lokalne samouprave. A onda imate slučaj da taj novac u 80% slučajeva ode baš u ruke lokalnih samouprava gde je isključivo na vlasti Demokratske stranke. Sad zamislite 16 miliona dinara i tih svih 80%
izdvojenih, a znači ne pričamo na pamet, to su zaista tačni podaci, od lokalne samouprave gde vlada Demokratska stranka. Tako imate primer opštine Žabalj, gde su oni dobili sredstva za koje nisu uopšte predvideli planom i programom, tako da su sada u problemu kako će se ta sredstva potrošiti. To je u neku ruku maćehinski odnos pokrajine prema i gradu Novom Sadu, imamo slučaj Žeželjevog mosta o kojem možemo i kasnije da pričamo, ali jedan maćehinski odnos pokrajine prema ostalim lokalnim samoupravama i pre svega prema gradu Novom Sadu. Da li je moguće da je bila jedna opština čak gde je Srpska napredna stranka na vlasti koje su dali nula dinara iz budžeta? Jeste, to se dešavalo. Koja je to opština? Znate možda, ili imate neke informacije koje su to bile? Ne mogu tačno da tvrdim, zato što se u određenim momentima se prikazivala nula, onda su naknadno sredstva pritizala, tako da ne mogu da tvrdim tačno koja je to opština bila. I predsednici opština kada pozovu da pitaju gospodine Pajtića zbog čega je to tako, ako nema odgovora. Kako da dobije odgovor od čoveka koji nije na svom radnom mestu? Komunikacija je zaista loša, nema tu, to nije ni stvar preveličavanja, ni sada stvar političke naše borbe. Da, pred izbore, to je nešto što se zna odavno. To je jedna faktička situacija koja postoji već dugi niz godina. Demokratska stranka je tražila izveštaj o radu vaše gradske kuće, a pritom nije imala nameru da prikaže svoj o radu pokrajinskog parlamenta. Zbog čega su tražili, zbog čega oni nisu htjeli? Pritom je rad gradske kuće i rad gradske vlasti, ako pričamo o Novom Sadu, je potpuno transparentan. Nema razloga da krijemo bilo šta, s obzirom da su rezultati dobri. Čak se 7% manje prihoda, 7% manje sredstava se odvaja za plate, prihodi su povećani za 8%, mi ne krijemo ništa, otvoreno govorimo da su ogroman dug je nasleđen, čak 15 miliona dinara. To je gradonačelnik više puta. Jeste, a važno je za napomenuti, a to i oni znaju, ne moramo to da napominjemo više puta, grad Novi Sad na čelu sa gospodinom Milošem Vučevićem za ove sada skoro 4 godine se nije zadužio, bukvalno ni jedan jedini dinar. Kao i Beograd. Kao i Beograd. I Novi Sad je negde najstabilniji, ali tako? Jeste, lokalna samouprava. Što se tiče financija, možemo slobodno da kažemo da to je jedna od najstabilnijih lokalnih samouprava. I što je to kad već govorimo o Novom Sadu drugačije odnosu na pre 4 godine? Bilo je tu dosta stvari. On je ovako doživio jednu baš sjajnu evoluciju. Kako je rekao gradonačelnik, jednom kad smo radili intervju, kako on polako budi Novi Sad i da će uspjeti u tome. Uspavana lepotica. Da. I da Novi Sad više neće biti uspavana lepotica. Pa mislim da nije više uspavana lepotica. Novi Sad je jedan predivan grad. Šta smo zatekli? Kao što sam već rekla, 15 miliona dinara duga, nisu plaćali poreze, naknade, kredite i mnogo toga. Mi smo 2014. Obrazovali jednu komisiju za sanaciju naših preduzeća koji su zaista bili u katastrofalnom stanju. Ta preduzeća su konačno stala na noge. Neka od njih nisu uspela da se oporave, ali eto, nadamo se da će u skoroj budućnosti biti nekih rešenja i za ta preduzeća, ali svašta se dešavalo, svašta smo zatekli, ali kada pričamo o nekom prošlom vremenu, iako nama to opozicija često zamera, jer je njih sada stigla ta naknada pamet, mi moramo da pričamo o prošlom vremenu, zato što smo krenuli sa minusom. Znate, dobro je kada vi krenete sa nulom, ali kada krenete sa minusom, onda vam treba dosta rada i dosta muke da stvari krenu na bolje. Stvari su krenuli na bolje. Novi Sad je jedan i od prvih gradova koji je uveo subvencionisanje privatnih vrtića, tako da se lista čekanja dece koja su čekala da se upišu u vrtić zaista smanjena. Ono što se u zadnje vreme dešava u Novom Sadu, a što je i najbitnije, to su nova radna mesta. Nas očekuje 5000, čak 5000 novih radnih mesta. I verujem da i Novosađane sada kada pitate da li vam je bitnije da je neka rupa asfaltirana ili zakrpljena ili da li vam je dobra rasveta, uvek će vam reći da su bitnija nova radna mesta. I to je ono što na čemu se baziralo rukovodstvo Novog Sada u poslednje vreme, dakle na kompanije
Lir i Delfi koji će doći da, u Novi Sad. Upravo sam htjela da pričamo malo o investicijama. Da bi investicije došle u bilo koji grad, prosto mora postojati dobra infrastruktura i vi ste i komunalne probleme ovako užurbano rešavali. I koje su to investicije koje za sada postoje u Novom Sadu i koje su u planu? I da pomenemo i zemljište, 38 hektara zemljišta koje je Novi Sad negdje u novembru, ako se ne varam, dobio preneseno u vlasništvo tako sa Republike na da. Novi Sad. Sa Republike prenešeno, ali mora se napomenuti, za bukvalno nula dinara, prenešeno na grad Novi Sad. Mi smo opremili tu, to će biti nova bukvalno industrijska zona uz autoput i kada želite da vam dođu investitori, vi morate investitorima nešto i da ponudite. Ne možete pozvati investitore na neko zemljište koje niste komunalno opremili. Dakle, mi smo to uspeli. Pozvali smo investitore, potpisan je ugovor sa kompanijom Lir i Delfi. To su kompanije koje se bave proizvodnjom autodelova. I po tom ugovoru dogovoreno je da će biti zaposleno oko 5000 novih radnih mesta će biti u Novom Sadu. A zašto je to bitno? To, kada pričamo o toj cifri, to nije samo 5000. Vi znate da se mnoge delatnosti još nadovezuju na taj ogroman broj novozaposlenih ljudi, gradski prevoz i firme koje će da vrše snabdevanje hranom, te fabrike i koje će da brinu o higijeni i tako dalje. Kada je reč o zemljištu koje smo pomenuli, o 38 hektara, to će biti, jel tako, prostor za jedno 1000 tako radnih mesta kako je najavljivano. Jeste, i prostor za dalje investitore koje bude zanimao Novi Sad, će se komunalno opremati, dakle ono što bude u interesu investitora, mi ćemo gledati da ako to nije na štetu građana Novog Sada, da im ponudimo što bolje uslove, zašto da ne. Recite mi, kako se nagomilalo toliko tih komunalnih problema? Šta je Demokratska stranka dok je bila na vlasti, eto, prethodnih 15 godina i sada su na vlasti u Vojvodini, šta je radilo u Novom Sadu konkretno? Da li su oni samo dovedu radnike, jel tako, ostave bagere i to samo pred izbore, da stvore atmosferu kako se nešto radi, ili je tu konkretno, pošto sudeći po tim nagomilanim problemima, oni nisu zaista ništa radili. Imali smo, na primjer, evo vam, ono što mi sada pada na pamet, to je primjer iz Rumenke 2011. godine. Da, vi ste bili tamo, da. Jeste, pred izbore. Neverovatna stvar, ali mi smo prisustvovali tom događaju. Oni su doveli bagere, kamione na bukvalno jednu njivu. Taj dan prikupili su sve medije, objavili su početak rada kanalizacije u naseljenom mjestu Rumenka. Sutradan, mi smo tada bili opozicija, namjerno smo došli na to mjesto i naravno nismo zatekli niti jedan bager, niti jedan kamion. Ostalo je samo zemljište koje je bilo izorano čisto da bi se medijski moglo prikazati da je izgradnja počela, a zapravo građani u naseljenom mjestu Rumenka će dobiti kanalizaciju i dobili su već u jednom delu tek sada sa vlasti Srpske napredne stranke u Novom Sadu. I to je sve ostalo vama? Ostalo je sve, da rešavate. Jeste. Bilo je raznih primjera. I što se tiče zaposlenja, kada su 2012. godine, kada je Demokratska stranka shvatila da više neće da vrši vlast i da će doći do prekomponovanja, oni su u jednom danu uspeli da zaposle po pojedinim preduzećima preko 100 radnika, dakle baš u jednom danu. Onda se dešavalo da radnici koji su dobijali otpremnine su ponovo zapošljavani u određenim preduzećima i raznih primjera je bilo, ne znam ni da li je dovoljna jedna emisija da se to sve ispriča. Gradskog zelenila, ali tako, koji je dobilo i oktobarsku nagradu sada, pa su kaj Demokratska stranka da pravila problem zašto su dobili nagradu, a dok su oni držali to preduzeće, tu je bilo zaposleno tako. Jeste, bilo je zaposleno dosta ljudi, ali to je baš primjer sa gradskim zelenilom. Oni su u jednom danu, dakle u septembru 2012. godine, zaposlili 102 radnika na neodređeno vreme i 28 na određeno. I šta sad imaju protiv? Nije mi baš najjasnije. Imaju protiv jer je gradsko zelenilo, neverovatno je za ljudsku psihu da neko ima protiv humanitarnog rada jednog preduzeća. Oni su to osporavali da to nije glavna delatnost tog preduzeća. Naime, Štrand Novosadski pripada gradskom zelenilu i jedan dan u nedelji se prikupljala pomoć potrebna deci za humanitarna pomoć i oni su to usporavali, ali
ništa novo vezano za njih. I sve što oni kritikuju, sadašnja vlast zapravo rešava i tu nema nikakve pohvale s njihove strane, a interesantno je da i oni žive u Srbiji i izgleda da onda oni ne žele, da Demokratska stranka i gospodin Pajtić znači ne žele ipak dobro svoje zemlje ako kritikuju ono što je dobro što se radi, a to su putevi, izgradnja puteva, škole, bolnice. Premijer je nedavno bio u Novom Pazaru, videli smo otvorenje dijagnostički centar, škole, stanica Prokop, dakle ubrzano se zaista radi na obnovi Srbije. A zatečena je u katastrofu. To vam se sve dešava u nedostatku političkog programa. Oni građanima, nažalost, nemaju više šta da ponude. Oni će se baviti samo Srpskom naprednom strankom, izmišljanjem afera i pojedinim, rekla bih, nadgornjavanjem na dnevnom nivou, nažalost. I vidjet ćete to i u kampanji. Mi vodimo jednu pozitivnu kampanju, ne želimo da se osvrćemo na njih. Mi nikada prvi nismo reagovali na Demokratsku stranku, ali vidjet ćete to i u kampanji. Oni će se isključivo baviti Srpskom naprednom strankom i uvek će pokušati da, da minimiziraju i rad Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke uopšte. To već još malo da vas pitam kasnije, ali da se vratimo trenutak na Novi Sad, Bulevar Evrope, saobraćajnica koja je bila ovako problematična isto u doba Demokratske stranke, sada je završena. Srpska napredna stranka dakle, je uspela i taj projekat da privede kraju. Jeste. Bulevar Evrope, onako za Novosađane, vrlo zvučno, zvučan naziv. Zašto? Zato što prvo što je uopšte novoformirana vlast u Novom Sadu na čelu sa Srpskom naprednom strankom ustanovila dolaskom na vlast u Novi Sad jeste 400 miliona dinara avansne uplate preduzeću Borovici. Sva što se dešavalo oko Bulevara Evrope, imali ste neverovatne primere. Čak svaki metar tog Bulevara Evrope je po izveštajima različito koštao i to je zaista bilo skandalozno. Mi smo pre otprilike 10 dana smo konačno otvorili, završetak je bio radova na Bulevaru Evrope, sada je taj bulevar spojen sa autoputom, to će da bude izuzetno dobro i za investitore i za sve građane Novog Sada koji se nalaze u tom delu grada, sada je uključenje na autoput puno brže i puno lakše. Pomenuli ste Žeželjev most, evo i to da kažemo, pa da malo krenemo da pričamo o tim nekim aferama i malo značajima. Žeželjev most, kao što sam već napomenula, taj pomalo čudan odnos pokrajine i prema Novom Sadu i prema drugim lokalnim samoupravima, oni su do poslednjeg momenta zatezali, nisu želeli, iako su bili dužni da uplate određena sredstva koja su im sledovala, dakle određena sredstva je uplatila i Republika i grad Novi Sad, oni su do poslednjeg momenta zatezali, nisu želeli da ta sredstva uplate. Na kraju je gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević želeo ipak da smirimo situaciju i pristali smo na to da ta sredstva čak budu uplaćena i preko grada Novog Sada, samo da se projekat konačno završi i da građani nemaju štete od njihovih postupaka koji nisu zaista bili korektni. I to nije sve, čekaju vas i Heterland i Kamenica 2. Da. To su neka dva nesrećna projekta koja se ne zna šta će biti, ali tako sa njima za Heterland znamo. Za Heterland, nažalost, znamo. Da, Kamenica 2, neverovatna stvar, to je projekat sa kojim se Bojan Pajtić hvalio dugi niz godina. On je rekao da je to kapitalan projekat za građane Vojvodine. Unapređenje zdravlja od toga. Jeste, i čak je bez imalo stida izjavio da građani Vojvodine uopšte ne moraju da brinu za svoje zdravstvo, a onda imate javnu nabavku koja nije rešena čak 6 godina. I vi možda se ne bavite javnim nabavkama kao ni ja, ali sigurno znate da javna nabavka ako traje i više od godinu dana, tu nešto, što bi rekao naš narod, ne štima. Znači, to nešto... Jeste, obaran tender. Građani Vojvodine nisu dobili potrebne aparate za zračenje. Zašto to kažem? Zato što ja igrom slučaja živim blizu instituta u Sremskoj Kamenici. Veliki broj građana tamo dolazi na lečenje. I sada zamislite od 2010. kada je taj projekat trebao da bude završen, koliko je ljudi za ovih 6 godina moglo samo da bude izlečeno. To je neverovatna stvar. A sa Heterlandom u Novom Bečeju, koji ima samo tablu, dakle, i ništa samo više. Samo tabla. Ja sam u svom stranačkom radu imala prilike da prođem pored Heterlanda u Novom Bečeju. Mislim da to nije vredno ni komentarisati. To je jedna ruševina sa
sa tablom i ništa više. I nije to jedini primer. Vi imate razne pokrajinske fondove gde su sredstva uplaćivana u nenamenske svrhe. U ostalom imate izveštaj državnog revizora, dakle zvaničan izveštaj državnog revizora koji kaže da je 1,8 milijardi sredstava u Vojvodini je nenamenski trošeno samo u 2014. godini. A onda uzmete unazad 16 godina, pa koliko je to novca? Da, tu je reč o domu za decu sa posebnim potrebama. Jeste, tako jeste, što je još strašnije, daje neku sasvim novu dimenziju o svemu tome, da. A onda gospodin Balša Božović najavio tužbu protiv vaše kolege Aleksandra Jovičića. Pa kako to komentarišete? Dakle, to je sve proverljivo. Te cifre da, mogu da se... Da, pa kada imate i izvešte državnog revizora i prosto vidite vašim očima da li je nešto napravljeno ili nije. Tako isto možete da dođete na institut da vidite da Kamenica 2, to je jedna zgrada pored instituta koja je potpuno prazna, dakle nema aparata za zračenje, niko tu zgradu ne koristi, ništa apsolutno nije uređeno. Ne moramo mi to pričati ljudima, jednostavno to je sve proverljivo, sve se vidi i to su toliko jasne stvari. I u Pokrajinskom fondu za tehnološki razvoj su također pronađene nepravilnosti, tako? U Pokrajinskom fondu za tehnološki razvoj, iako pokrajina, tehnološki razvoj nije delatnost pokrajine, dakle pokrajina ne mora da se bavi tehnološkim razvojem. Na čelu tog fonda bio je ozloglašeni gospodin Petrović. Sredstva su dodeljivana po posebnim pravilima. Nigde se ta pravila nisu zavela, nigde niko nije mogao da pročita po kojim se pravilima sredstva dodeljuju. A jedan od uslova je bio da sredstva koja se dodele treba da se vrate u robi. Tako je pokrajina postala vlasnik čak 64.000 litara skupocenog vina, gde su oni navodno vino prosledili i dali Crvenom krstu. Naravno, Crveni krst je to demantovao. Nikada vino nisu dobili od vlade pokrajine. Bilo je to i ostalih bizarnih primjera. I jedan od tih primjera jeste i to, je te 64.000 litara skupocenog vina koje je vraćeno navodno kao roba za dobijena sredstva, koja nisu mala, jer opet napominjen budžet pokrajine čak 55 milijardi dinara. To je ogroman novac. I šta su oni za tih 55 milijardi dinara? Ne postoji ni jedna značajnija investicija, ne. Dakle, u Vojvodini. Eto, posebno u zadnje vreme ne postoji ni jedna značajnija investicija. Verovatno, to je ogroman novac. To je ogroman novac, ali mislim da, bit ću slobodna da kažem, da mogu da sumnjam da se taj novac u zadnje vreme, sigurno određen deo novca koji je nenamensko trošen se priprema za njihovu prljavu kampanju koja će da... Očekujete, znači da će veći deo novca... Sigurno. Fond za kapitalna ulaganja, isto i to da pomenemo, i tu su pronađene razne nepravilnosti u njegovom radu. Jeste. Fond za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine je imao opet niz nepravilnosti trošenja sredstava. Ne možete da uđete u trag nijednom toku novca iz tog fonda. Menjali su putevi. To će zauvek ostati enigma, neće da saznam javnost uopšte šta je sa tim. Jeste. I kao i sa Razvojnom bankom, pretpostavljam i tu. I Tesla bankom i Razvojnom bankom. Pa i to da pomenemo, da. I mi se nadamo da će sve te stvari dobiti sudski epilog, ali sigurno neće ostati ništa nerazjašnjeno, ali dovoljno je da narod kaže svoj sud. I najbitnije je da narod ima konačnu priliku da kaže svoj sud na ovim izborima koji će se desiti u pokrajini. Mislite vi, pošto ste često u kontaktu, prosto tako je mi posao sa ljudima, da oni sada znaju, da se sad narod više ne može, kako bih rekla, ne može se prevariti. Ne može se narod, pa to su toliko vidne stvari. Iako živite u Novom Sadu, šta kažu? Da, iako živite u Novom Sadu, naravno uvek je gora situacija u određenim opštinama koji su zaista osiromašene u zadnje vreme. Imate mlade ljude, opet u tom stranačkom radu imala sam prilike da vidim mnoge opštine
po Vojvodini, gde mladih ljudi uopšte nažalost nema. Nema, da. Mladi ljudi odlaze u velike centre da bi studirali, nažalost skoro se u većini slučajeva oni se ne vraćaju u mesta odakle dolaze, zato što nemaju šta da rade. Ili iz Vojvodine prelaze u drugi deo Srbije. Jeste, dakle, u Beograd i tako dalje. Da. Dobar večer, poštovani gledalci, gledajte emisiju Komentar. Ako ste od ovog trenutka sa nama, govorimo o tome kako se živi u Vojvodini sa posebnim osvrtom na Novi Sad. I ono što je meni ovako zanimljivo je da građani u Novom Sadu mogu da pitaju slobodno gradonačelnika sve što ih zanima. On ima čak i dan, određene dane kada razgovara sa građanima. Sećam se, jednog smo bili kod njega da toliko predmeta bilo na stolu, on je sve to onako uredno pregleda. U Novom Sadu je, što se tiče tog pitanja, potpuna slobodna situacija. Čini mi se trećeg utorka u mesecu gradonačelnik ili njegovi savjetnici primaju građane, oni ostaju na razgovoru sa njim u kabinetu, mogu da razgovaraju sa njim koliko god žele i to je jedna praksa koju je po prvi put uveo gradonačelnik grada Novog Sada. Do sada se to nije dešavalo. Kada je gospodin Pavličić bio gradonačelnik, misaona imenica je bila ući u gradsku kuću, čak i za funkcionere Demokratske stranke koji su tada bili na vlasti. Čak ni oni nisu imali toliko slobode i prostora da uđu u gradsku kuću. To se ni po drugim opštinama dešavalo, ne samo u Novom Sadu, nego i po drugim opštinama da je Demokratska stranka bila na vlasti. Sećam se da su građani imali bukvalno zatvorena vrata. Vrata i čvrsto čuvanje fotelje. I šta traže od gradonačelnika građani Novog Sada? Šta traže i od vas? Na kraju krajeva oni verovatno razgovaraju sa svima vama i sa odbornicima. Da, šta su problemi? Jeste, mi smo imali i u okviru Skupštine grada kao odbornici razgovore sa građanstvom. Zavisi, različite su teme, to se razlikuje od osobe do osobe. Određene ljude muče komunalni problemi, postavljanje kanalizacije u određenim mestima. Onda, kada se osvrnete na Vojvodinu i shvatite da 46% naseljenih mesta u Vojvodini u 21. veku nema kanalizaciju. Eto što su oni radili 16 godina. To je inače ovako ključni problem u Vojvodini, ta Jeste. Kanalizacija. I u Novom Sadu. I u Novom Sadu je kanalizacija predstavljala probleme. Evo, mi smo sada u određenim delovima Novog Sada, u određenim mesnim zajednicama konačno sproveli kanalizaciju i to je zaista nešto neophodno. 21. veka nemate jednu tako osnovnu stvar. Različite su bila pitanja i oko, kažem, komunalnih problema i radnih mesta i nekih privatnih problema, svašta se tu moglo čuti. Ali evo, konačno, kažem, što se tiče tih novih radnih mesta, mislim da građani Novog Sada nemaju razloga da brinu. Upravo su pozivani ljudi koji se nalaze na birovu rada, dakle oni koji su trenutno, koji se vode kao nezaposleni, već su vršena neka testiranja, tako da će oni uskoro i da krenu sa radom. Evo, pomenuli smo, samo da se još jednom osvrnemo na to, 16.000 mališana, je tako, je primljeno u privatne vrtiće. To je, znači, po prvi put, još jednom da pomenemo, Novi Sad od svih, je li tako? Jeste, mi volimo malo i da se pohvalimo u Novom Sadu, da je to... Beograd tek sledi vaš primer. Da je Beograd i drugi gradovi prepisali su naš primer, ali to je sjajna stvar. I neka svako ko može prepiše, zato što u Novom Sadu radosno detinjstvo kao jedna značajna uprava grada Novog Sada je bilo, to je bilo zaista onako katastrofalno stanje zatečeno. Da, rekli ste da je u predškolskoj, je li tako, ustanovi pronađeno do sebe. A šta se tu dešavalo? Eto, čisto to da pomenemo. Koji su to problemi bili tu? Šta ste vi dešavalo u predškolskoj ustanovi? Svašta se dešavalo. Dobavljači uopšte nisu bili isplaćivani. Vaspitačice, mislim da tek u skorije vreme su uspjele da konačno dobiju plate. Dakle, nije isplaćivana zarada zaposlenima. Imali ste neverovatne primere da su određeni ljudi bili zaposleni kao menadžeri fotokopirnice u radosnom detinjstvu, čija je osnovna delatnost, dakle, briga o mališanima. Imali ste primere da su čak i fotokopirnice imale zaposlene menadžere. Evo da, stiče se utisak kada pričamo ovako, u Novom Sadu sve funkcioniše i ubrzano se radi na investicijama i na rešavanju komunalnih problema, kao da gospodinu Pajtiću smeta što to tako mirno sve, što je karakteristika Vojvodine da sve ovako bude mirno, i onda je ta afera sa grafitima, da pomenemo, odjednom se nekako pojavila. Jeste, to je neverovatno ta afera bila.
Čak je gospodin Vasin javno je optužio gospodina Miloša Vučevića da stoji za te afere i neverovatno, iako se dokazalo potpuno suprotno, nikada se gospodin Vasin nije izvinuo gospodinu Vučeviću, ali šta se desilo u jednom nedostatku, opet kažem, tog njihovog političkog programa, oni su se odlučili da čoveka koji je zaposlen u Vodama Vojvodine, a Vode Vojvodine su u nadležnosti i dalje Demokratske stranke, odnosno pokrajine, čoveka su prisilili da danima ide po novosadskim štamparijama. Čovjek je bio zaposlen u Vodovodu, je li tako? Yes. Ne, Vode Vojvodine. A Vode Vojvodine. Vode Vojvodine, Vode Vojvodine su nadležnosti, kažem. Znači on je iz Demokratske stranke, to je provereno. Jeste, on je čak član Demokratske stranke i to je provereno. Čovjek je nekoliko dana obilazio novosadske štamparije tražeći da se uradi šablon na kojem će da bude napisano smrt Bojanu Pajtiću. To je samo jedno jutro osvanulo u Novom Sadu. Niko ko je zdravorazumski razmišlja kakva god da je politička borba, nikom ne bi palo na pamet da se igra sa takvim stvarima. Oni su naravno Srpsku naprednu stranku odmah optužili da stoji iza tih grafita, a upravo na svu sreću upravo se pokazalo nešto sasvim drugačije, da su oni sami sebi takve poruke ispisivali. Autogol. Interesantno je kada se raskrinkaju sve afere Demokratske stranke, onda njihovi prosto funkcioneri su satrani za zid, ne smiju da idu na poligraf. Da. Dok premijer Aleksandar Vučić nema nikakav problem to da znači se sluči. To znači da oni ne veruju apsolutno državnim organima i ne veruju državi u kojoj žive. Oni kažu da ne priznaje, kako je rekao gospodin Pajtić, da on ne priznaje. Da, ne priznaje poligraf. To je jedna potpuno legalna stvar koja se koristi i koristila se i ranije. To znači da on ne vrednuje ništa što se tiče države, što se tiče uopšte državnih organa, jer možda on razmišlja potpuno drugačije, možda je on potpuno izdvojen iznad svih nas. Oni često govore, predstavnici Demokratske stranke, o nekakvoj cenzuri u Srbiji, a svi se sećamo perioda tamo 2011-10. kada niste mogli da vidite nigde, recimo, gradskoj televiziji Studio B izveštaje sa konferencije za novinare Srpske napredne stranke, dok je bio gradonačelnik Đilas. Da. Dakle, niste mogli da čujete šta se dešava u Briselu kada je gospodin Borko Stefanović. Dakle, da, oni pričaju sada o cenzuri, to medijskoj cenzuri, pomalo neverovatno, ali vi se bavite ovim poslom i sigurno znate da nikada ovakve stvari u javnosti nisu bile iznošene ni po pitanju jednog premijera, ni po pitanju ni jednog ministra, ni predsjednika jedne države. Stvari koje se trenutno dešavaju u pojedinim medijima su zaista neverovatne i ponekad je to sramotno i komentarisati. Ne znam šta bih rekla. Radiotelevizija Vojvodine i dalje nad Radiotelevizijom Vojvodine nadležna je, dakle, i dalje pokrajina. Vi ćete i dalje vidjeti strogo profil, da kažem, isfiltrirane njihove vesti, saopštenja koje izdaje Srpska napredna stranka, vodiće se računa kada se puštaju, u kom momentu oni vode računa da li će se ta vest pustiti u datoj minuti čak. Premijer Vučić sve, dakle, što se uradi u Srbiji, kaže narodu, dakle, obratim se, što je negdje i obećao pre nego što je stupio na svoju funkciju. Da. I upravo je tako, mi zapravo imamo situaciju da sve čujemo, sve što se dešava, ništa nije skriveno. Jeste, nema razloga bilo što da se krije, potpuno jedna transparentna politika koja je bila i obećana na početku i dešava se i sada i tako će da ostane. I kada kažemo da očekujemo dobar rezultat na ovim izborima, ne trebamo da budemo lažno skromni, nismo ništa ukrali, dobro smo radili, savjesno smo trošili sva državna sredstva, realno smo vodili javne financije, nemamo zaista čega da se stidimo i za čega da se sakrivamo. Mislim da će se to i pokazati na ovim izborima. Čekaju izveštaj, evo da kažemo, kad smo kod medija, u izveštaju Evropske komisije stoji da je Srbija pohvaljena, da ima konačno slobodne medije, što negde. Jest. Imali smo i pozitivan izveštaj MMF-a. Gospodin Pajtić kaže kako ne stoji to tako u izveštaju, kako ne piše. Pa da, on je imao različite izjave i umeo je da kaže i da je američki, čini mi se, ambasador, kada je bila ona afera oko gospođe Udovički, da je kazivao neistinu.
bilo je svakakvih tu primjera, ali najbolje o našoj spoljnoj politici govori i otvaranje svih ovih poglavlja i poglavlja koja nas i očekuju, 32 i 35, sada nas očekuju i to su teška zaista poglavlja, 23 i 24, to nije ni malo lak zadatak za nas. Uh-huh. Srbija je dobila podršku austrijskog šefa diplomatije koji ovih dana boravi u Beogradu. Boravi u Beogradu, pozitivno mišljenje i od strane austrijskog ministra spoljnih poslova. Uh-huh. Jednostavno, država Srbije konačno ima podršku i u svetu, dakle i u susedstvu. Srbija je zemlja koja je trenutno faktor stabilnosti u regionu i to je jako bitno. Investicije polako dolaze, kako je najavljeno, nemačke i austrijske. Austrija je u stvari od početka nekako ovako baš u Srbiju. Jeste, svim od srcem. Početka, tako je, tako je. Kada govorimo o tom delu, a kada govorimo o ovom delu Srbije, pošto polako privodim emisiju u kraju, kada će Vojvodina vratiti svoj stari sjaj, kada će ponovno biti lokomotiva razvoja kako je bila nekada? Nekada, da. Neki stari ljudi vole da kažu da je Vojvodina bila lokomotiva razvoja i u onoj SFRJ i iz nekih drugih vremena, ali mislim da će ona ponovo da bude, ako kažemo, ta lokomotiva razvoja onda kada je budemo mogli slobodno nazvati žitnica Srbije, kada na Vojvodinu ne budemo gledali separatističkim očima, kada svi delovi Vojvodine budu podjednako dobro razvijeni i kada ljudi budu mogli u svojim mestima da se zapošljavaju i mladi ljudi da ostaju sa svojim familijama u mestima gde su svi rodili. Sada vas pitam, kakvu vi ovakvu kampanju očekujete i ne znam da li je dobro pitanje ko će biti novi Bojan Pajtić. Moram da pitam samo ko će biti novi premijer. Neka ne bude kao što je bio gospodin Pajtić, prosto da ga vidimo posle. Ne verujem da je uopšte moguće da se Bojan Pajtić ponovi. Nemoguće je da se ponovo desi premijer u Vojvodini kao što je Bojan Pajtić. Mm-hmm. Za početak novi premijer, ako ništa drugo znamo da će on dolaziti na svoj posao. Kampanja koja nam sledi bit će, kao što sam već rekla, teška. Naši politički protivnici će se verovatno služiti svim i svačim. Neće biti ni malo lako. Mi ćemo voditi jednu pozitivnu kampanju. Mi jesmo trenutno u kampanji. Naša kampanja je isključivo pozitivna. A neka građani daju svoj sud. I ono što je interesantno, za kraj da kažemo, da je Novi Sad negde u vrhu tabele najboljih destinacija tako u Evropi. Jeste. On je iza sebe ostavio i Rim i London i, da. I Pariz. Novi Sad je podneo kandidaturu za Evropsku predstavnicu kulture i Evropsku predstavnicu mladih. To je grad koji slobodno može da aplicira za takve titule s obzirom da je u Novi Sad tokom jedne godine više desetina hiljada mladih ljudi dođe. Da, on je grad mladih, zapravo jeste, tako ga zovu. Grad mladih, da. Festival Exit koji privuče nekoliko desetina hiljada ljudi iz čitavog sveta i koji i se nažalost zloupotrebljava, opozicija ga ovako često zloupotrebljava. Što nije lepo, ali eto, pokazat ćemo i da možemo da budemo Evropska predstavnica kulture i Evropska predstavnica mladih, što će izuzetno biti bitno za grad Novi Sad. I moram još ovo da vas pitam, kako je ženi u politici, evo vi ste nedavno postali mama, je li tako? Da, i da. Hvala vam što ste izdvojili vreme i došli, prosto svuda stižete, kako? Dobro, mislim da je sve stvar dobre organizacije, možda zvuči ovako, kada kažemo dobra organizacija, više ste to puta čuli, ali ja dobro funkcionišem zato što žene se u Srpskoj naprednoj stranci uvažavaju, naše kolege se lepo ponašaju prema nama. I zaista ih ima na odgovornim pozicijama, ima, ovako da, dosta. Pa, da, vidite sami, predsjednica Skupštine Republike Srbije je žena, mi u Novom Sadu, predsjednicu Skupštine lokalnog parlamenta imamo također žena. Puno žena u politici, puno žena u Srpskoj naprednoj stranci i to tako treba i da bude. Žene su odgovorne, savjesne, mogu sve da stignu, one su tačne i Srpska napredna stranka je i videla jedan deo svoje čine baš u takvim ženama. I rano da kažemo samo procenat, kakav očekujete, kakav rezultat očekujete posle izbora? Kao što sam već rekla, verujem u dobar rezultat, zaista dobar rezultat. Još je rano, je tako da pričamo pa rano je o ciframa? Još koliki će taj rezultat da bude, ne mogu sada tačno da preciziram, to su
onako specifične su to brojke, zavisi šta će biti na lokalu, na pokrajini i na republici, ali verujem u izuzetno dobar rezultat Srpske napredne stranke. Još jednom hvala što ste bili moj gost večeras. Vidimo se naravno još jednom. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama poštovani gledatelji što ste bili večeras sa nama. Ja vas čekam sljedećeg petka. Prijatno večer.